아, 뭐라 뭐야? 달러박 브랜드 포스. Ćao ljudi, Secret ovdje danas sa mnom mali brat, nalazimo se, otišli smo na igralište igrat košarku, ali čekamo da se ljudi makne, da možemo snimat. Uglavnom danas ćemo raditi jedan jako zanimljiv video, to jest jako gadni video. Znači imamo, evo uzeo sam samo tri stvari da vam pokažemo jer nisam htio nositi sve iz auta. Imamo hranu za životinje i hinda ću vam dati ovo tu. Ali ovo tu vam ne moram objasniti šta je, pošto ne znam šta je. Onaj ko zabije koš je slobodan, ne mora jest ništa. Onaj ko fula koš mora to pojest. Znači, ostavite veliki like dole za ovaj video. Pošto ćemo morati jest stvarno velike gluposti. Followite me na Instagramu ovdje, njega followite ovdje. Subscribeajte se na kanal, palite notifikaciju. Idemo u video! I mi krenit ćemo u video. Kukuruz. Integrirani kruh. Ovo stvarno ne znam šta je. Hrana za mačke. Hrana za pse. Jedna jedina fina stvar. Kutija sa najgorim stvarima koje se mogu naći u kuhinji. I uključujući nudlice. Suhe. Škare, papir. Ok, vidiš, pa krećemo sa dobrim stvarima. Malo boljim. Dođi. Ne, moraš ti probati. Dobro, ajde. Ja ću zabit naravno jer sam ja NBA liga. Vidio. Šta ti leo nemre? Fuck! Pa predugo bi trajali, imamo baš dosta stvari. Okej, kukuruz, znači... Jedan kukuruz i... fine. Evo ga. Oboje smo... Okej, sad ću ispast vjerojatno glup, jer vi ljudi vjerojatno znate šta je ovo. Ja prvi put ovo vidim. Ovo je integralni kruh. Mislim, čuo sam za to. Iskreno, mislim da sam probao i faka mi nije bilo fino. Ne mogu otvoriti, a zato imam svoju narukvicu koja ima u sebi nož. I otvoreni. Znači za integrirani kruh, da li ću jesti ili ne. I... Znači mi za sve fula došlo, no? Leon je zabio, da kukuruza nije htio. Dobro. Znači gledaj kako se to... Dobro, evo zvuka sam ja vratio, ovdje je bilo. Jao. A možda uopće nije loše. Ali izgleda ono, baš čudno. Okej. A ono. Koliko je dobro, toliko je loše. Da. Ne paše mi baš. Samo da vam pokažem sljedeću stvar koju moramo jest. Vidite ovo. Tvari. Vi vidite ovo. Gledaj ako nešto što nije s ovog svijeta, znači gledajte ovo, ja ću fokusirat ću vam lijep. Ja doslovno ne znam da se to uopće može jesti, kako se to jede, ne znam, objasnite mi doslovno. Ja se stvarno nadam da ću sad zabit koš. Ne vjerovat. Na najgoroj stvari je Fred zabio, ako ja sad fulam mogu se ono... Ne znam šta je ovo tu, ovom tu izgleda baš čudno. Uglavnom zagrišću, valjda neću umret i to je sve što mogu reći. Može? Ovo nikako nije fino. Nikako ne preporučam kaktus smokve iz Italije, nikako ne preporučam, stvarno nije fino. Gledajte kak je to, da nisu krekeri, to je onak neki žele, odvratno. Ama leba! A nema to! A bila je u koma ću vidim tu. Aj malo, daj, čekaj sad. Ok, dođe ovdje. 3, 4, sad. Zašto nismo vode uzeli? Znači ovo je ko da jedeš ulje, neko bokte, ono pokvareno. Ljudi ovako, sad je trebala biti pseća hrana, ali mi smo dodali ovu čokoladicu. I mijenjamo pravila, znači pošto ovo je jako dobro, znači pošto ovo je stvarno fino. Sad igramo ko zabije, dobije čokoladicu. Reši čokoladicu! Kako ovo sjedne nakon pseća hrana? Gle, bar je on sretan, ak mi nismo.
Nice. Fuck. Aj svako jedan. Daj mi jedan. Ti ćeš druge. Zašto tak? Ko gumeni bombon, jel? Ko drvo. Kaj, aj, aj. Kaj, fuj. A nema toliko okus uopće. Aj, budem ja, bro. Nema jako. Jel da, ali aj. Aj, čudno jako. Znaš, ja vam uopće ko da jedem. Pojeli smo sve ove stvari iz dućana, sad idem na moju čarobnu kuticu. Sami noodlesi. A ne mrem vjerovat, ono, ne mrem vjerovat. Evo, puki. Dođe ovdje, dođe ovdje. I idemo, tutorial kako jesti same noodlese, da kini malo. Ne ide. Ija. Ajde, možem, 3, 4. Kako čips? Nije toliko loše. Pa nije toliko loše, čekaj. Al faka nije toliko loše. Ko onaju? Zarisa si oni. E da. Oni bez ičeg. A faka nije loše kad je bolje. A bi nas mogao boliti trbuh od toga? Ne znam. Dobro, neću sad ovo jest. Ajmo dalje, ajmo dalje. A ovo je... Reši. Uh, premalo si. Ljuti feferon. Dođi. Dođi. Ja stvarno ljuto. Dobro. Ljuto je. Daj, nema vode. Reši malu bebu. Mogu se zabiti? A to su dva sirova jaja. Ljudi, kvaka mi od... Aj, jola. Ajme, meni ovo je baš odvratno. Ljudi, ovo je najodvratnije od svega, definitivno. Aj, ovo je baš tak... To je bilo to od ovog videa, hvala što ste pogledali. Ako vam se svidio, stavite velik like dole. Tu možete lajkat, subscribe-ajte se ako još niste upaviti notifikaciju. Instagram njegov je ovdje, moje ovdje. Možete nas pitati bilo kakva pitanja. Isu, kako smo rešili, Luka, bijeli. I bilo kakva pitanja nas možete postaviti ako imate neke ideje. Ako imate neke ideje i... I oni vas puno, budite mi sretni, veseli, zdravi, šarmantni, zgodni. Vidimo se, čao, bok!